Idemo na pet beauty trikova koje su me oduševili. Prvi beauty trik će biti po meni baš jedan zanimljiv. Negde sam na nekim stranim sajtovima pročitala da Kim Basinger i još dve, tri neke hollywoodske glumice primenjuju već godinama ovu stvar koju ću vam reći, a to je da se ne umivaju ujutru. Zvuči onako malo bez veze, međutim lepo su objasnile to, ima negde logike, da ujutru do uveče dobro očiste lice, toliko dobro, besprekorno, dok ne bude onaj tufer potpuno čist, i da onda ujutru nema potrebe za tim. Znamo već da noću se regeneriše koža, da noću se dešavaju ti procesi koji stvaraju odbranbenost kože prema slobodnim radikalima, i da ne pričam dalje, znamo to. I da ujutru ta masnoća koja se na licu pojavljuje, da nam je ona najpotrebnija, ona je kolagen, ona je sve ono dobro što nam treba našoj koži. Ukoliko se umijemo, mi to speremo sa lica. Tako da, drage moje, bez umivanja ujutru, ali uveče obavezno morate da operete lice o najbolje što možete. Drugi beauty trik me je oduševio, probala sam, čišćenje četkica. Znamo, već ima praznih načina, neki pokazuju ono sa sapunom po česmom, neko sa alkoholom, neko sa tečnošću, ali za na brzaka, kada nemate vremena za to, a treba vam baš ta četkica, potrebna vam je samo ovaj umetak za punđu, četkica, i samo ovako. I stvarno očisti baš dobro. Ja sam probala i očisti za tren oka. Ja ako hoću ovako da je obrišem na ruci, ne skine ono što treba, ali ovde, ovako kad uradim, četkica je čista stvarno odmah. Tako da je i ovo fenomenalni beauty trik. Je od jednog australijskog šminkera, išla sam na njegov forum, zato što on jako zanimljivo šminka svoje modele u Australiji, to sam nešto slučajno natrčala, i onda sam čitala neke njegove savete, primenjujem to već neko vreme i jeste praktično. On kao savet daje da pre nego što počnete da šminkate oči i pre nego što počnete da stavljate puder, a njegov inače je predlog da se prvo šminkaju oči, a onda da se nakon toga stavlja puder i sve ostalo, rekao je da se prvo i osnovno stavi maskara. Prvo maskara, onda se senka stavlja, senči se, ne znam, kad se to sve završi, onda ide drugi sloj maskare, i da tako oči izgledaju najbolje, i da tako maskara najbolje izgleda na očima. Eto, to je njegov predlog, i on ima još jedan predlog. On kaže da se korektor ispod očiju stavlja na čistu kožu, ne na primer, zato što kada se stavlja preko primera nema tu efikasnost, nego preko čiste kože onda bolje sakrije podočnjak ili tako nešto. I to sam probala i jeste stvarno za nijansu, čini mi se da bolje prekrije. Ako ga stavim preko primera, kao da tu dobije neku masnoću, i onda nije to to. Probala sam i stvarno da izbelite nokte sa sodom, bikarbonom i hidrogenom. Isto sam probala i stvarno je odlično. Umutite sodu, bikarbonu sa hidrogenom od 3%. Možete možda i od 6 neki put da probate, ali ako počne da vas peče, nemojte više. Dobro se to umuti, namaže se preko nokta, unese stara četkica za zube, i ovako se istrljaju onako svaki nokat za sebe, i stvarno se tako lepo izbele nokti. Ukoliko nemate Evelyn 8:1, ja nemam više tih problema, jer prvo mažem taj lak, pa onda lakove, i zato mi nisu više žuti, ali stvarno su bili još beli kad sam uradila to, bili su stvarno onako potpuno lepi, zdravi, beli nokti. Eto, to su bili trikovi, beauty trikovi, pet komada koji su stvarno po meni baš korisni i fenomenalni. Prijavite se na kanal, ćao, ljubim vas!